lifestyle. Neki ljudi dođu, da, baš slatak. Neki ljudi dođu na more da se odmore, a mi stali nismo. Sratili smo, danas je dan za odmor, zato što se meni pojavila alergija, rekla bih, na sunce. Pa ćemo danas da odmorimo od sunčanja i onda smo krenuli. Mi bi bili dobri izviđači. Krenuli smo u obilazak. Prva stanica su Nidri Waterfalls, Nidri vodopadi. Neki zovu i Dimo... Ne znam kako. Nešto, nebitno, Dimo, nebitno. Nije ni bitno, svakako moći ćete da, da nađete. Napisat ću vam ja svakako tu. Međutim, jedino što smo videli i od vode jeste ovako ovo što sam sada snimila. Nadamo se da stvarno ima vode i snimit ću vam sve to. Ova haljena nije zaslužila ovo mučenje. Ali nagradit ću je jednom dobrim slikanjem. A mi smo absolvirali ovo penjenje. Jučer sam. Realno, ovo za nas nije. Ko preživi je gremni plažu. Njemu ovo mala maca. Izgledaš kao Spider-Man. Ispače, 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 ispače. Ja neki spadne, ne mogu, ispašću ja. Ja može ovo, ali bezbedno? Da, da, bezbedno, bezbedno, za ovo. Samo nemoj da pustiš. Ajde, ajde, povuci. Bravo! Ne daj se, ne daj se, ne daj se, ajde. Bravo. Još malo, uspeva si. A dobar, dobar je put. Dobar. Da, da. Pristupačno je. Da. Mislim... I bezbedno ne. Nadam se da će tako biti do kraja. To će sigurno. Ljudi se kupaju. Ja ću. Stigli smo. Ovo voda pa. Oni te dođu nego smo ništa ne dođu. Dobre, videli ste, nismo se razočarali. Voda je ledena, ali nekako osvežavajuća. Ne možete dugo da budete unutra, jer stvarno ono, krećete baš da mrznite, ali nije loše, stvarno osvežavajuće, super je. Baš ima dosta ljudi i ono što nam se najviše dopalo jeste što je baš pristupačno. Možete lepo da dođete, imate bukvalno put koji je bezbedan, sve je super, da kažem, uređeno. Tako da eto, naša preporuka ako dođete u Nidri ili ste u blizini, svratite jedno popodne, zašto da ne, i sveže, taman možete da izbegnete ono, najveću ono vrućinu, fenomenalno. Thank you.
papučić i ajere. Jebate, eto ja se spustim ako mogu. A ovdje više i šubi. Mi pratimo vidjeti da dođu mi ovdje ne znam gdje. E sad se ovo nizbrda i uspori smo. Šta sve rizikujem za tvoj vlog? Pa ne znam da li si nekad snimao nešto kad smo uhvatili. Ja za tebe plaćam. Nažalost ne. Samo lažiš pred kamerom. Plaćam te svojim bricima koji i više nego novci. Sada ti mi se da... Ovdje bi mi lakše bilo da padnemo nesljede su koje trve mi da stigli. Ovo je muka. Ajde, stigli smo. Ovo vam je blaža... Ajde, bro. Ovo vam je blaža varijanta grebne plaže. Ako želite manje avanturistički da prođete, evo dođete ovdje. E, zato ja sljedeće godine Maldive uplaćujem i dobro ne vidim. 10 dana nekom eruzi za plaže. Spavala se cijel dan. Što lažeš? Cijel dan viče, ide za mnom viče da ja spavam. Meni je samo loše jer me brućina ovaj pada pritisak. I u hladu moram da budem cijel dan i da me tera tako da vreme. Ćao ljudi, javljamo vam se 2 dana kasnije. Juče vam se nismo snimali, juče smo obišli Milos plažu. I upravo pričamo o tome koliko smo baš razočarani tom plažom. Ajde, posvetit ću minut tome pa ću onda reći gdje smo danas i koliko smo zadovoljni. Juče smo negdje oko 11, čini mi se, stigli na Milos plažu. Međutim, nismo planirali da ćemo toliko pešačiti. To je stvarno, morate da prođete bukvalno jedno brdo, kroz šumu idete i to nekih 15 minuta. Jako je naporno, stvarno je naporno. Kada siđete dole, ležaljke su nam naplatili, znači 2 ležaljke i suncobran 20 evra. Pritom, ja sam naručila kafu koju sam dobila ne znam nija kada, pritom dečko niti je znao koliko košta, dono je onako, baš je usluga, nismo zadovoljni uslugom za nešto što platite 20 evra, to je najskuplje što smo do sada platili. Voda je okej, okay. Ne mogu da se požalim, ali je svuda takva, gde god da smo do sada bili realno. I prevelika je gužva. Nekako je... Svi smo zbijeni nekako, zar ne? Znači uopšte nismo... Nije ti neko uživanje zato što... Da, zato što ti platiš i što si tamo. I što pređeš toliki put i stvarno to je kroz brdo, toliko je naporno. Da, inače baš u tom trenutku bio neki protest pa su se tu paradirali pa su, ne znam, svašta nešto. Tako da, pritom ja nisam doručkovala, jela sam samo voće, užasno mi je bilo teško. Krenuli smo oko, aj sad ne znam ja koliko je sati bilo, ali mi je bilo mnogo loše. Oko 4 smo krenuli, jedva sam, toliko sam bukvalno i plakala i bila uznemirena dok smo prelazili tu šumu, zato što nemate ni ide da kupite ni vodu, ni hranu, ništa, morate da se vratite, znači ono, jedno 20 minuta vremena da izgubite da bi stigli tam da kupite nešto. Jedva sam čekala da krenemo i da stignemo kući. E sad, danas smo se odlučili za Katisma plažu, koja je u blizini Milos plaže.
i mi smo, ja sam za sada oduševljena, zato što mislim da je razlog taj što je stvarno posle 5 dana bio potreban odmor. Ovde je plaža uređena, imate parking, ukoliko platite parking, tačnije imate, da, ajde da tako kažem, ima jedan deo gde ukoliko uzmete ležaljke i suncobran, dobijete besplatan parking, ležaljke i suncobran koštuju 9 evra, znači ukupno je 9 evra, najjeftinije do sada, i imate mnogo je lepo, mislim nekako je toliko lepo uređeno, kroz plažu idu i ovakve stazice, tako da ne hodate po, samo po pesku, sve je čisto, na ovom stolu ovde imate meni šta sve ima da se kupi, naprimjer ja sam sada naručila napokon, prvi put popila normalnu kafu, espresso sa mlekom, 2 evra sam platila, što mislim da je super cena, jeste da ima puno ljudi, puno ležaljke tačnije, ali je mirna, čista da kažem plaža, malo smo trenutno dalje od vode zato što smo malo kasnije došli pa su ležaljke bile zauzete, voda je topla, čista i ono što mi se sviđa, ova je jedina plaža do sada gde je svuda pesak i u vodi je pesak, tako da eto to mi smo baš zadovoljni i nekako sada pričamo, Lefkada je mesto gde koje treba da posjetite ukoliko ste stvarno avanturističkog duha, ukoliko želite da sve vidite, nije ni poenta samo dođete pa da nedelju dana budete, dobit ćete samo jednu plažu, ali da smo znali da ćemo ovoliko, da smo znali da nećemo ovoliko hodati, svakako bi opet došli, ali nekako ne znam. Ako tražite nešto za odmor, ako tražite nešto za opuštanje, ne bi vam preporučila Lefkadu. Eto, ali trebaš nešto dodamo? Ne. Imate i restoran gore, ali je super što imate uslugu na plaži, tako da vi sedite ceo dan, možete da budete ovdje i da jedete i da pijete. Litar i po vode, to smo mislim videli, si rekao, jedan euro i po, litar i po vode, tako? Pardon, tako da i to super, baš uživam. Mislim da napokon sada, a možda zato što sam i juče bila cela mrtva, bukvalno, čak smo i kupili i neke vitamine, elektrolite da se povratimo. Naporno je kada šetate po tolikoj vrućini, znate to i sami, pogotovo kada je odete posle sunčate se, kupate se, pa treba da se vratite. Ne znam, mislim da ipak želimo nešto između toga. Da. Imam neku životinju i čekam ti da iskloniš. Nisam smela da sedim, stojala sam sve vreme.
E, ali ovo mi se sviđa kad sam bosa, onda mogu svuda da se pentram. Stigli smo.